Vladan Todorović iz Stare Pazove od svojih dečačkih dana uz oca bavi se sakupljanjem sekundarnih sirovina. Iako ovaj posao nije ni malo lak, kaže da je isplativ, a da se od ovog posla može živeti, potvrdio nam je i činjenicom da je uz pomoć države trenutno u fazi registracije svoje privatne fabrike koja će se baviti sakupljanjem i presovanjem kartona. Nama je potrebna ta presa radi najviše prevoza. 4 velike džambo vreće staje u jednu balu. Znači, to je, ajde da kažemo, u velikom kamionu staje u jednu balu, možda se napravi. 500 kila, znači oterate u kamion, a možda se otera 6 tona, 7 tona i 8, razumete? Znači, to, zbog toga najviše nam znači ta presa. Znači, proces bi bio mnogo brži. Mnogo brži bi se radilo. A ja planiram, znači, još veću presu, znači, do godine, da uposlimo, znači, još radne snage. Vladanov otac koji ga je uveo u ovaj posao seća se da je na početku imao jedan traktor, tanjir, 4 kašike i isto toliko dece, kada je sa suprugom pre 30 i kusur godina došao u Staru Pazovu i baš tu započeo ovaj posao. Teo sam 81. godine da ga otvorim u veliko gradište. Pa tu i tamo nije su znali zakon i ovo ono. I jedan moj zemljak iz sela nekako se snašao i kaže dođi ti kod mene u veliko gradište. Ja sam tamo bio godinu dana pa nisam mogao da uspem. Posle me povlačio burazir moje tetke, tu u Staroj Pazovi, u Janka Sikore ulici, 25. Pa sam 5 meseci samo sam bio viko sa tim traktorom i posle 5 meseci ja sam postao privatnik. Podršku da osnuju svoju firmu i time unaprede ovaj posao, porodici Todorović pružila je lokalna kancelarija za romska pitanja, koja se konstantno trudi da i mlađe pripadnike romske nacionalne manjine motiviše na samozapošljavanje. Rađeno je nekoliko projekata oko pokretanja sopstvenog biznisa, pomoć i podrška prilikom apliciranja za sopstveni biznis, neki su i dobili. U nadi da će dobiti podršku države i finansijska sredstva u iznosu od 1 000 000 dinara, u novoosnovanoj fabrici Todorovića će svojim radom, prema rečima budućih vlasnika, egzistenciju pronaći još nekoliko romskih porodica.